ona je došla ovde kao plesačica. Kenja kako može da peva bolje od pola ljudi ovde? Što nisi došla kao pevačica? Ne razumem. I onda si meni našla Kenjaš. Ti si imala solfeđu. Jo, zabole me, kurac. Mislim, znaš, jebe mi se i za tebi i za tvoj solfeđu, mislim, ne razumeš? Peja nije imao ništa, pa evo gledaj ga kako svira, mislim, jedi govna je, evo ti. Nisi ti ni ništa postigao u životu, samoš tako da pričaš. I da si postigao ne bi bio ovdje. Nisi Mirić Vukašinović ni Tanja kada bi pričaš tako. Zašto kažu kapetan broda koji ne zna gdje ide svaki vetar na nepe? Personaliti nula. Znaš šta je Lesin izgovorilo malo? Da stavlja Sofiju, Nevenu, Katarinu i Valentinu u isti koš sa Irmom. Ja nisam mogao da ne čujem, ja kao što pričaš bi ti. Boli me kurac, isto se tebe... Ne, ali znaš šta je ono... Ma... Buras... Ja sam u fazonu koji jebe, ali brate, ne možeš to da pričaš. Ja ti ne dam, evo ja ne dam.